Gavrić. Ima li bolje gubode od ovoga? Prvi put se čuju gajde u ovom prostoru. Nema bolje nikad. Oni su već ispričali svoju priču, a sad ćemo čuti priču od staroga Edaša, Čekinaca i Stevskog. Da. Izvolite, pričat ćemo ovako i o gajdama i o tapanju. Tapanu. Ovako da malo reći, ja pričam o gajdama. Koče drugi, poče. Gajde je veoma stari instrument. Nema nigde zapisano kada je gajde počelo da svira. Uglavnom, gajde se računa kao ovčarski instrument. Znači, ovčari su čuvajući ovce, previše imali su mesta, vreme za razmišljanje, pa napravili su gajde. Ali jedna stvar, Frunu je napravio Bog, a gajde je napravio đavo. Znači, ovčar gore od đavola. I kaže ovaj, Bog kaže ovako, a šta je bolje gajde od tebe, kaže. Kada je najslađe da se sluša, kaže gajde bolje da stani, a prvo ceo dan da čovjek svira, daj mu nešto. Tako da gajde je mnogo stari instrument, ne zna se kad je postalo, kad je počelo svira. Gajde je stiglo do Carevih dvorova, koje se radilo pozlaćeno gajde. Nije mogla kože se raditi, ali radile se sve ove ostale stvari ovako od zemlje, pa se posle navlačilo drvo, ovaj zlato preko tog drveta. Da smo gajde, svira se u Makedoniju, u Grčku, svira se ovaj u Srbiju, svira se u Hrvatsku Banatu, ali ima banatsko gajde, ima srpsko gajde, ovaj makedonsko gajde. Svrljiško gajde je sasvim drugšije od ovog, on ima to je dvoglasno gajde, a ovo makedonsko gajde, što ja sviram, to je makedonsko gajde, a ima i banatsko gajde, koje mnogo razmeš svira dublje. I ne može sve da se nešto otvira na rošutu od tom gajdetu, nego, eto, svira gajde da se čuje da je neki zvuk. I Bugari sviraju gajde, Bugari imaju dve vrste gajde, imaju poljsko gajde, imaju sa rodom gajde. Rodopsko gajde sa rodom planin od ozgo i to svira mnogo dublje nego ovo dole gajde, to je piskavo gajde. I sada drugo priča, ja se gajde, to je pošlo do 40 gajde, nalje možda više. Nisam brojao, nemam sve nabrojano, neću da brojem toliko. Mnogo sam mesta prvo slavao, svirao sam dosta. Dobio sam mnogo aplauza, ti ga razumeš, ovaj nisam doživio da dobijem negde zviždanje. To me jedino teši da sviram gajde i gajde. Inače, predavao sam gajde u Muzičkoj akademiji, pričao sam malo prije, i nisam kao dalje da predam, zato što nije mogla akademija da me plaća, nego plaćao me profesor Golemović, on je doktor etnomuzike. Odušao sam da predajem tamo gajde, sad imam škola jedna u Kačarevo, tamo predajem jedna nečka dečake, jedna devojka zvuču gajde. Meni je drago recimo da oni nauču da sviraju. Ja puno puta kažem ljudima gajdašima, kolegama moji, ili sviraj ili ne sviraj. Zato što mnogo gajde ima, malo gajdaša ima. Znate šta je. Gajde nije instrument koji može da se napišu note, pa sad izvolite po noti da sviraš. To samo koliko čovek može da čuje, da sam to kopira. Mi imamo neki posebni kompjuter gajdaši, koliko čovek može da zabeleži kod sve. E sada ja gde predam gajde vamo, vrlo sam onako nezgodan, dok ne godine svake prste nauču, ja ne puštam to. Pa kaže, breći, Kačo, koliko ti to tražiš? Pa ja tražim, nego ako čuju da sam te ja učio neki put. Sada kažeš, kako ga nije sramota da te uči, pa da te ovako nakrivo nauči, da ne valjaš sviraš. To je gajde, to mislim. Vas je učio, vaš otac je tako? Pa moj otac je svirao, znate šta, ja sam jednom dobio batine za gajde. On nije davao gajde da mu se dira. A ja i toliko iskoristim kužu. Ja sam iz jednog sela iz Prilepa dole, u okolini Prilepa. I iskoristim kužu kad voda na oranje, ja znam da neće se vrati odmah. Ja uzmem razmer pa sviram, znaš, samo onoga i da neću uzmem i tako sviram. Ja naučim da sviram to
jednog dana on je došao sa oranje, ja sam naučio više gajde da sviram. I on kad je došao, ja sviram gajde, kad ušao unutra, dobio sam šamara, ne koliko. Kako smešno da igraš, pa kaže, tata, zašto? Kad ti sviraš, zašto da rečeš? Ona bi je odobrio da sviram i dalje, ja. I da sam posledan dobar gajdaš i kaže, ili sviraj, ili ostavi. I puno puta da daš savjetilo me, kaže, ovako se ne se radi. Ona je čovjek koji ne zna da peva, ne treba da peva. Onaj koji zna, ne zna da igra, ne treba da igra, kaže, zato što je svim ostalima polemeti igranje i kaže ti da sviraš i kod bio da dobar gajaš. Kad sam došao do Beograda, nisam svirao, počeo da radim, onda čim sam stigao, da počeo sam se. Radio sam, nisam svirao. E kad sam otišao u penziju, svirao sam na jedno mesto na Novom Beogradu, u Politehničkoj akademiji i tamo trenirao sam ljude koji interesuje gajde, koji hoće da imaju gajde. To je bio Bata Macković, koreograf, kulturno-umetničko društvo, Rat. On kaže, javi se kod mene, bit će šef orkestra. Rekao, znaš kako ja mogu da budem šef orkestra kada ja ne znam note? Ako ja znam note, pogledaj da djeca mu pokaže, ne mogu ja da budem šef orkestra. Kaže, dođe kod mene, bit će lepo. Boga mi stvarno, ja sam dugo vreme tamo, inače bio sam u Ikarusu. Bio sam u Abraševiću, tako da sam mnogo kulturno-umetničko društvo posetio, ali tamo je bilo najbolje, zato što i on je bio skoro mojih godina, Bata Lacković, i mnogo smo se slagali. Kako treba, on kaže, Aco, da mi sviraš 2 minute. Ja tako odradim 2 minute. Kaže, samo minut. U redu, nema problema šta je minut. Ja odam minut. I tako onda on zavoleo i kaže, moj Aca svira, kako ga navijem kao sa minut, pola minute, koliko god će, ako kaže Maco, svire dok ga gati, ja odavde ne kažem ovako. Tako da sam. Gajde najbolje idu uz tapanje, tako? Pa tapan ide uz gajde. Još neki instrument. Ili zvone, zvone. Može da prati, može da prati baš. Može, ali ko je dobra voz? Ne može idati bez toga. A inače, gajde štimuje iz bedura. Tako da su svi instrumentalisti bune se zašto štimuje nekako drugšije. Ja mogu da štimujem drugšije, ali nije to to. Gajde kad se štimuje u B-duru i ono svira, znate kako. Ja svirao sam neke stvari i sviram ja dosta stvari. Sviram recimo tamo daleko. To se ne svira, to se gajda maniko bio i gdje ga svirao do sada. To sam jedini jako svirao. Sviram Boljevku, to je kraljevsko kolo, ne znam možda znate. To je kraljevsko kolo i tako da te komplikovane stvari koje su ja uzmem nedelju dana, mjesec dana, ali Boga mi mora da bude onako da legne kako valje. Tako da sa gajda tu da imam veliku borbu, ali imam da se pobede. Tako da je direktor. Znači ovo su gajde iz Prilepskog kraja, tako je. Možete malo da ih opišete. Iz Prilepskog. Rekli ste, kada smo počeli, da je ovo nešto što ste nasledili od oca, kako se zove taj duži deo? Da šta je? Možete ovako da ih pokažete, što su sastavni delovi? Francuzi zovu ga ovo buro. To je, znači naše je bilo bas. Ovo se zove kako? Bas. Bas. Bas može da zove, burdon. A inače, jednostavno ime, koji ga zovu tamo, recimo, u Banatu, to išlo tako zovu, a zovu ga negdje u ovoj gore kod Prljega, kaže Prdalo. Prdalo. Od čega je? Dobro, nije brčalo. Tako je. Od čega je ovo napravljeno? Koje je drvo? A to je drvo Šimšerovo. Šimšerovo? Šimšerovo drvo. Ima još nešto u tom? A ovo je što rogo, ovo crno roge, da ne bi došlo do pucanja, znate. I to se rog stavi tu. Nabije se i tako da nekada to pucanje više. Rog čega? Vola, čega god je rog. Rog kad se stavi u ruću vodu, on omeša. Kada kože ga rastežeš i da ga skupljaš. I tako da te majstori to uradu. A inače kad se pravilo zlatno gajde, oni su ovako tanjini i ovdje se tanjilo i onda se navlačilo zlato preko njih. Tako da su bili zlatne gajde.
se ne nađem jednom zlatnom gajde, bre. Da idem da kažem, ovo je ljudi zlatnom gajde. Ovo je od vašeg oca, ako je to, rekli ste, 70 godina staro. Da, to je 70 godina staro. Ja sam to sačuo od oca. A ova gledanica sam je dobio u Prilepu. To sam tamo usvojio prvo mesto. I to sam dobio. To je festival Pečata Nasovski. To je isto od Šimšira, znači, sve je Šimšira. Isto Šimšira. A ovo je deo roka. Rok, veliki rok od Vola. Od Vola. Da. Tako da ovaj gaj. I znači, sve je od Šimšira. Neh je od Jareta. Od Jareta. Neh je Jareći. Najbolje Jareći je Jareća koža. Da li je Jare ili koza malo manja? Da. A inače, ja sam vidio koza koja ne bude bogra više ovolika široka, znaš pa neke velike. Treba dvoje da dovolju. Ne može, treba da bude mali volić, znaš. A takav još se nije stvorio, zato što se je volić radio. A dok ste bili dečak, jeste imali stado, recimo, u Lanca, jeste išli nekad ovaj, da čuvate stado, pa ponesete gaje? Čuvao sam kako da je. Znate šta, jedan mi je rekao, kaže, bre, Aco, ti mnogo lepo sviraš gaje. A ja kaže, uši i ti da sviraš, kako, kaže. Kaže, nema note, kako da sviram? Lepo. Kupiš 4-5 ovaca, ideš, ugoši, gore plavali i naoče svira gajde, drugo ništa, nego samo da dobro da svira. Znači, vi sa gajdeva možete svirati neke pesme, neke kompozicije koje nisu svojstane gajdima, rekli ste ovaj. Da li ste neke, recimo sad ove nove pesme pokušali da odsvirate na gajde? Kako, koje? Neke su, ne znam, moje popularne pesme, da nam mogu učiti da se... Može i to da se svira. Može si preći, ko što te še. Ja sviram srpske pesme, crnogorske pesme, banatske pesme, onda sviram, razumete, bugarske stvari, sviram, razumeš, ovaj, a sviram ovamo vlaške stvari. A svirali ste to i Škotima, tako, Škotima ste njihovu stihinu na kraju vam naučili da svirate? Pa Škotsko gajde, znate, te ima više instrumenta. Oni sviraju neke bezveze, neke stvari, znate šta je. Ovo gajde govori, ovo gajde može recimo da govori, koji pesmu zna, otkrije koji imalo od pesmama razume. Ne može da ne otkrije koja je ta pesma. Ja sam svirao sad malo prije. Svirao sam recimo jednu pesmu koja je ovaj, mnogo stara pesma. Ovo što smo čuli na početku, tako? A? Ovo što smo čuli na početku, to ste svirao? Pa, on je, inače ovo na posetku što sam svirao, to je ovaj Stamena moma. Stamena. Majka je bolno legrala, osakala voda studena od visoka ptalina i tako radimo to. Onda ovaj, svirao sam jednu pesmu koja je mnogo stara, ovaj, nema zapisano od kad je, razumete? To je pesma Nede iz Vranja. Vranje i Makedonije, tu i sa Kosova, tu je tri ovaj, stvari. To je ovaj, Tilino, mome, tilino, malo je mome, izlezi, mome na pender. Ej, izlezi, mome na pender. Tako da te pesme, sve, obično stare pesme, recimo ja. A na ovaj sviram i ove mlade pesme, recimo, kad neki dođe, kaže, sviraj mi tu pesmu. A ja ne možem sveti Mariju, kaže, malo ajde ti na upće da mi kažeš Ariju, pa će ja ne upće da. Tako da je nekada je gotova na upće, onda ja sviram to. Inače, recimo, sad ćemo da sviramo Kraljevsko kolo. I na Lajsko. Za vreme, to za vreme razvojte ovaj... To se igrao kad je počela Srbija, kad je kralj došla na vlast. Sve mogu se četiriti za vreme Tita, mogu izgledati Tita. E, mogu i to, sviram i Titanu pesmu. Ima i Titanu. Na jednom mjestu, ovaj, bili smo, ovaj, bili smo na nekom koncertu, ne znam, ima ovaj, zadužbina Niko, ovaj, zadužbina, ovaj, bre, ovaj, zadužbina neka da trgu Republike, ovaj, Ovaj... Nije, tu sam bio puno puta vidio, da je ovaj... Zadnje sedmice, prikažem,
zadužbina Vuka Karadžića. To je ovaj kad se ide da te razijemo, da te ovaj da. I tu ja kažem ovaj, kažem sam se, ja da vidite, sad ću doći, šta ćeš? Nije pa veze, reko, velika slušaju sad, ja, ljudi ne razumeš. Svirao sam Titinu pesmu. To je bilo naše, znate šta je, nema šta da se stidimo. A koja je to pesma? A? A, to je pesma ovako. Da, la, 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 kolega da predstavi svoj instrument kad odsvirate tu pesmu. Može. Naše gajde su zadržale prirodan izvorni oblik kako su bilo da bi na škotske gajde su plastične. Znači to drvo gore šimšir je plastika, koža je veštačka koža, znači piskovi su veštački, ništa prirodno ne. I sa mehom na duvalo je... Čovjek gleda igrača
i tako pravi muziku, odnosno pravi ritem. Tako i kod nas, ova tanka tojica je odigravanje slojeva na desno. Pauza, mi se rekao. I tako se kiti instrument, tako se pravi. E, šta je za problem? Problem je što u Beogradu tapan, ja sam čuo, ja sam makedonski učenik, e tu još uvek učim, 20 godina se učim. I još sam jedan na pola, to da prikim. Jer kod nas u Beogradu tapan je na najnižoj mogućoj lestvici instrumenta. To je strašno zrežljivo za taj instrument. Zato što u Beogradu harmonikaši ne znaju da sviraju šestnaestine i osamnaestine. Odnosno, da sviraju sinkopiranu muziku. Ja sam malo sam potom da se to provali, da svirao sam namjerno svirao tankom, da vidite sve to šestnaestine i osamnaestine. To harmonikaška čuje, on baca harmonika, ne to svira. I to je problem kod nas u Beogradu. A ja sam makedonski učenik i ja to ne mogu da pokažem nigde u Beogradu. To je najveći problem. Inače, tapan je štimovan na G i na D. Štimuje, gde zvuk je razurle, to je ogroman jedan instrument, tapan isto, 60 puta 65 je dimenzija. I on se koristi za razurle, po Turskoj, Albanci koriste to, jug Albanije koristi, i deo u Makedoniji, pri to zovemo Đupci, taj deo gde sviraju te razurle. I oni koriste da ogromne tapanice, palice, po 60 cm, kako veri, to odvaljuju. I to koriste Turci najviše. A Makedonci koriste D i G. Znači, deo male zurle i gajde. Klarinet, harmonika. Znači, orkestorska štimovanja. Razlika je, kod Bugara recimo je 45 puta 55. Imaju visoki tonove dosta, a Makedonci imaju 45 puta 45 ili 55 puta 55. Da bi dobili dublji ton, jer Makedonci gaje mek ton. A Bugari i Turci to samo, to baš oštro to koristi. Imate ovaj platnjeni deo, vidio se preko... To je za dempovanje zvuka. Aha. Recimo... Da, da pokažem platnjeni. Kad se vidio zatvorni prostori, to se stavlja. A kada to skloni... Ja se to dempuje, da bi došlo do izražaja instrumenti drugih koji su u orkestru. Kad se digne više, to je dublji. Tu se skloni. Znači, s ove strane je šta, jareća koža od ozdolja? Da, to je jareća. To je deblje. To je deblje. Da, masnija koža i deblje. A inače je napolje. Ovaj zvuk nema. Ne bi ima baš, pošto ima, nema da se odbija ton, i onda ima čist zvuk. Tamo gde je zatvoreno, evo se koristi tkanica. Bilo koja tkanina je... Pa dobro, ja sam to našao staro, baš pravo, ono, znaš, što bi se reklo za tapan. Zato što neki put to može se koristiti, da se ostavlja, ono, ovako se stavi. Ali čega su palice? Ovo je bukovina, a ovo je dren. Dren sušen, ima i strahoviti jako živovost i ovo je sigurno 500 godina sviram s ovom palicom. Ovo. I krza se puca, ali neće se sloni. Ovo su nova. Ovo je stara pola godina možda. I koja razlika je više? A bubanj je od Orahovine. Bez krsta. Znači, tipično, baš okrugle, komplet, praš šuplje unutra. Nema da se zvuk odbija. Baš na čisti. Znači, palica ova je teška 60 grama. Dakle, da s njom ne može jako da sudara. A tu ima i neki rad na toj palici, nešto je... Te, s njima radio teka grafoskopija. Sa lupom su radio. A, Makedonija. Da. Na zdravlje i na život. Da. Te koreografije na tanecu. I kad se oni poklanjaju, oni to kažu u publici. Ja ću to zakao svi zaštiti znak. Jel bi mogli da čujemo neku baš makedonsku pesmu koju svi znamo, ne znam, da možda ima neko neki predlog da neko ovaj, bih hteo da... Mogu bi, da. Vidjela kvapa beš. A to je baš neku živu, neku živu. Ja ovdje ja ću ja zvan evo. Ja vali što je palje, da? Od Jordana. Mario, ne znam. Šta, Mario, ali to je tako možda, Mario, da je bila kumbrija. Jeste, malo je, ovo je ipak za...
Thank you.
najtužnije pesme na Gajdama. Mogu te tužne pesme takođe da se čuju i na Gajdama. Ali ovo to ćemo čuti kasnije, ali možete ovako da pričate koje su po vama te... Ali imaju tu posebnu emociju, tužnu, tragičnu. Znate šta je? Recimo, ako umro me zaginem, Katil Đorđe, to je jedna pesma tužna, recimo, kako ću mi zatvor reći, tako, da vreme tužna kada je doma. To je prosto tužne pesme. Ali uglavno su te jakog ritma i koje podišu i... Stane na to sam prvo širo, on morao, a dobro gošao nije došao. Onda moravac, gušle, voljer. Gajde, gajde su u meni, koje poštojavite su to prvi tu muzike. Samo daleko. Samo po sebi su tu. Ajde, Jano. I oni imaju jedan petaj ton, ležeći ton je na zovu. I onda je šlog, šlogo drugih instrumentima. Recimo, te Bordon, kao tamo zovu, ili Brčalo, što je toliko meni u selu, ili Brdalo je druga dan. Oni imaju te ležeći ton, taj B, pa B. I na to se nakačenje ostali instrumenti. Recimo, to je nije ritmički instrument toliko. Zato što je strašno teško s njim raditi. Jedini čovjek koji je mogao to da radi, to je pokojni da je Petar Tomasovski, koji je na takmičenju gajdaša, 1900. gajdaša, koji je na takmičenju svoje prvo mjesto. To su ljudi Škoti, Irci, ti buderi, on je svoje prvo mjesto na svetu. To je najbolji čovjek koji je znao da je Petar Tomasovski. On je sam pričao da je gajda sama po sebi instrument, tužan instrument. Antropološki, znači, to je malo nezgodna priča, kad se kolje jak, taj zvuk je stravičan. Kako nekto gledao, kako to izgleda, slušao, to je to. Kaže, kad se kolje jak, pušta suzu. Uvijek pušta suzu. Tako je i gajda. Gajda koja ne poštuje, on to ne može da oseti. Znači, to je strašno težak instrument, isto koji je tapan. Na tapan ne postoje note, nego tipično, čisto osjećaj. Zavisno od raspoloženja ljudi, igrača, orkestra tako se tapan razvije. On ne može da vodi, ne može da bude šef orkestra, ne može da... Jedan koji je najbolji tapanđer po meni, to je moj učitelj, koji je pokojni, on je umro, to je Cazim Idriz. On je svirao tanicu nekad. Kako tanicu? Cazim, tanicu. To je profesionalan ansambl Makedonije, Opel. Sad je bio prošle godine, ove godine bio u Stavo centru, ono, Balkan, kroz igru i pesmu. Gde je razvalio i kolo i kuo i film kutev. Dva prosila ansambla. E, on je taj čovjek tu svirao i njegov otac, Ramče Idriz. Oni su jedini mogli da dočaraju pravi ton i zvuk i ulogu tapana u igri. Znači, igrač, jedino igrač može nositi tapan, gajde iz te stare instrumente narodne. Jer makedonski instrument igra iz specifične igre. Promjena ritma u igri, pesma u igri, to sve prati tapan i gajde. Kod mene varam u selu, tamo kod Prd Kičeva, to su osnovni instrumenti. Tamo sam je počeo da učin. Još koji instrument može, kažete, da uskoči, rekli ste bas, tako? Pa bas sada, da, orkestorski, znači, kod nas bas nema. Kod mene u selu, klarinet, harmonika, tapan ili gajde. To su ti, znači, i harmonika čak što više drži blok. Nema neku svoju melodičnost, nego klarinet vodi glavni, što bi se bila zamena za gajde, recimo. A harmonika drži blok. A tarabuka? Tarabuk je iranski instrument, u prilike. To je koriste ga i Šipte, najviše Albanci i Čalgije. To su stari makedonski, turski orkestri, to su Čalgije. Oni to koriste, jer to su... To je sedeći instrument, tako se zove. Znači, on se koristi uz orkestra, uz polukrono sedenje, to će svira. Znači, nije jako, da se s njim svira puno.
A u kojim prilikama najčešće se svira? Mislim, da se zovu gajdaši na, na svadbe i tako, mislim. Da li kako? Gajda je načela početak nečega. Jel, kod svakog kora, recimo, mekanskog, nema ritmičnost odmah, nego ide jak pisak. Znači, kao početak nečega. I onda se tu stvar krene tapan, i onda se primetuje, možda se uvijek ide jedna fraza gajde, znači on krene sam, svira, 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 do jednog momenta gde se uklapa orkestor ili ritam. I onda se razvija to or, ili ta tokov. A tapan kao tapan ne može sam, naravno. Samo gluvo ne može da ne da se to ocira, ali inače tapan i gajde su najbolje kombinacije. Baš nema ni jedna kompozicija samo za, za tapan? Pa nema, nema. Ja sam nešto pokušavao ranije, kad sam svirao s Trafilovićima, Brato Trafilović, imao sam čak, da su oni imali taj neki prvu pauzu, uletao sam s nekih 6-7 minuta sviranja tapanu. Pa tu sam razne varijete radio na kolenima, pirete, ti ja znam, da bi popunio taj tih 6-7 minuta. Znači, nema, nema neku ulogu tapanu, sam kao solos. Može između fraze, svira orkestra, pa napravi se pauza, tapa, on svira par takto i natvira cvara orkestra prosto. To ima, znači, ovako ne. Da, braći to Filović, inače najviše pesmi izvode bez instrumenta. Bez instrumenta. Akapela, da. Akapela. Sada radi sa Tadićima, radi sam ja s njima na ritam i glas. I to je baš bilo ono, na vreme, baš jako. Vi nastupate ili neko, imate koliko svoji sastav ili... Pa nemam, ja sam 30 godina se bavio folklorom, u poletu igrao sam i pored tog igranja ja sviram sam i top. Zajedno, tako da osjećam to igre, taj ritmik čisto, ja ne sam čislokista, ja nemam, ne znam ovo. Tako da, tu sklapamo se nas dvoje. Ima i neka porodična tradicija kao... Pa ima, o tome sam otrlo pričao. Moj otac to nije volao, jer kod nas to najviše te rade, to cigani, što je reklo. I onda kao, nećeš ti to da sviraš to cigani, cigani, beži iz kuće i tako. To su mnogi orkestri propali zbog toga. Da. Imaju sve instrumente, bas, kontrabas, harmonika, sve. A sve što je zabranjeno onda išlo. Treba neko da udara, no kaže, beži, koga god pitao, kaže, sam ja ciganik. Eto. Aš i neće. I tako da sam to malo krišao, kaže, da se krišno sviram i tako sam u ansamblu polik tamo počeo da svirkam. Prvo neko Vranje, pa neko Šopsko, pa onda sam odkačio toga svega, rekao, ma tapan može samo makedonsko da svira po meni i kraj. Ovo svirace, možda svira, ja sviram bolero na tapanu, mislim, to je, ono, ali nije to to. Znači, možda mogu i tako da te neke svetske pozicije, da ne, možda... pozicije sve razli. Pazite, da neke se kažu... Čujemo sad, ne znam vas dvojica da možete nešto zajednički, da ili samo vi. Pa kako mislite? To tako, da sad smo prvi bolero, ne znam, ali... Pa bolero mogu na tapan, pošto bolero i bolje zdravili ima taj deo jedan, pa to je, gde je baš čisti ritam ima. Ali, gajdem se da može. Ne, pa vi, ako možete samo to, pa će da ovo nešto opet zajednički. Čekom da čujemo, ja, kako to zvuči. Nisam ni čuo. Znate šta, ja šta hoću nešto da skinem, onda ja moram da čujem to. To se mora da učim. Šta ste mi još spremili? Da čujemo još možda nešto ili ćete još koju reč? Dobro. Ja sam morao da kradam, ja učim vas. Da kažem, neko je sve nikad mi kažem, neko čovječe, ja sam bilo da bole, ba, to planu ti nosi naš harmonica. Ko? Daj! Aj, spadim. I tako bi. Otvori malo. Aha. To je osnovno.
vas pitam, vezano za tehniku sviranja, vi samo dodajete vazduh kroz to, sad vršite pritisak? Znate šta je, tehnika sviranja je ovako. Ja dodajem tu vazduh, ali za to vreme popuštam ovu ruku polako. Ako dunem jače, gajde da je stano. Ako dunem slabije, počne da piše. I ovaj, tehnika je u tome, koliko ja duvam, tako popuštam ruku, ovu, levu, da se napuni gajde. Znači, tu je isto veliko tehnika. Da, da, kako god. Tu ne sme da bude ni jače, kako god prvi put počne, tako se mora stalno da teče vazduh ovde kroz piskove. Inače, ili stane gajde, ili da ovaj, počne da piše, vidi ovako. Samo ravijalac. Mogu da sviram ravijalac. Pa koliko košta, recimo, ja bi sada, ja htio da odim vašu školu, kačarevu? 200 eura. 200 eura, dobro ga imaš. Da. Te iz prileta ili... Šta je hoće da vam donesem ga? Prileta. Ima neko možda neko pitanje, možda... Možda se nešto sad... Pitajte slobodno. Ima i jednu Jaževcu, dobro ga. Jaževcu? Jaževac, Sokolina, Niša. Ovako, ovaj model, ovaj bi... Da, da. Ja ne znam. A kako ne znaš, ovo je u Rudnoj glavi što je bio sam. A? A u Rudnoj glavi sa Jordanom što je bio. Guys. Sa Jordanom što je bio u Rudnoj glavi sad kad su bio. A nije to dobro gaj. Ma kako je? Ona što je bio u Rudnoj glavi. A bilo su. Dobro, ako ove godine bude na zdravi živi, mislim ove iduće godine. Ako idemo, vidjet ćemo da li je dobro. U Rudnoj glavi... Ne, ono dobro. Što prodaje tamo, ne. Prave a, oni tamo, u kući. Ama, slušaj, znaš koliko ima na homoju gajdašu, prodaju gajdje? Na homoju gajdje. Ali nije to to. Evo, mi imamo društvo gajdje. Nikad nije to gajdje zasvirao. To je došlo kod mene, da probam. Sam ja probao sa rekao Bati Lackoviću, da, pokojnom Bati, Bata, ovo gajde ne može svirati. I, eno ga stoji. Ovaj, u kutu večku zrodila, društvo rad stoji gajde, nikad nije svirati. Oni vlaške imaju, oni piskare. Pa vlaške imaju piskare na homolju. Toma iz Negotina i... A zašto je gajde od ovoga Slavka iz Priljepa. Zašto ono ja mislim da je Slavko isto nasledio od njegovog oca. I od dede možda još. One ne, njegove su stare gajde, zašto? Sada što ima u Priljepu dva gajdaša. Tri pokrava. Ima Toma, Petreski. Njegov je pradeda bio gajdaš, deda i njegov otac to je sada nasledio. On radi gajde. Onda ima, gore zove se ulica Arhimedova, dva. Jedan vredi, a jedan ne vredi više. On kad dođe na festivalu, kad on počne razumjeti da ono hvali njegovo gajde, čudo je, znaš. Ali nije to to. Slušaj, svaki može da uzme gajde svira, ali ako ne zna da gajde da ušimuje, da mu se slaže, razumeš, mrčao ili burno, kako ovo se ne znaš. I kajdanica, on zjaba mu bilo sve. Znaš da je ona naljutio se u Kašarevo na mene, posle dolazio tu, ja ne kaže, slušaj brejaco, ne vredi da dolazim, ja više kaže, stari Bosa ne uče da ide u pravdu. I odrušao.
Eno ga Toma, ovaj, ne Toma, Žarko. Uzme gajda da svira. To se Žarko vrlo loša svira gajda. I on kaže, to se ja kažem, Žarko izviri, ti si gajda šao u Putrov dobro. Ali da si slučajno bio kod mene onda kad je bilo ovo ispitivanje, ja bi to odbacio. On uzme, svira ovu stamenu ovako. Ovo stamenu samo svira. To se pustiti, ja kažem. Ali drugo, ništa svira gajde, ali ti da ga nađeš, da svira gajde, a ne samo da duvaš. Zato ja puno puta kažem, mnogo ima gajdaša. Ovo je mnogo ima gajde, malo ima gajdaša. Milana, znaš šta je, ovaj, ja volim, recimo da čujem gajdaša koji ili je ravan meni, ili da bude bolji od meni da naučim nešto. Ja nisam prestareo da ne naučim nešto. Ja znam mnogo da pamtim. A znam, bolje da slušam nego da sviram i da pevam. Ja lepo pevam, da znaš. Ja moram ono dedi da uzme ono da ga gazma. A mora veća koža. A? Mora veća koža. Ne može sa kožem da se pevam, ja rečem. Slavko što je došao sa onim učenikom od 11 godina, najće da bude super. Svirač. Sa filmom. Svirač. On je maleski, da ga čujem. A ovo je u Kačarevu bio manji od njega. I znaš šta kaže? Ovo je u Kačarevu što je pobegao, bio manji od njega. A to je u Kačarevu, taj mali. Slavko je Filip mali. Sa Slavkom su dolađe taj. Iz Leskovca sa Slavkom onaj mali su dolađe. To je Filip. A ko je bio u Kačarevu? Taj mali. Drugi je. Pa nije u Kačarevu bio taj mali. Filip? Slavko, pa da. On svira, ali nije, ako ti kažeš pobegao jedan mali. Ma ne, da mali. Ali imate li ozbiljnog naslednika, da li vidite nekoga od vaših učenika ko će da se sustiti? Imat ću jednu sada, sad ću da imat ću. Kako se zove? Zove se Ana. Ana? A to je ta devojka? Ana, ta devojka će biti naslednika. Ona sada svira stvari bolje od Žarka. Eto. Razumeš? Ali uporno je koliko učenica. Znaš kako uporno? Kaj si kaš?
ove godine ja vodim je u priliku, ako naučim tri stvari za svira, vodim u priliku dobije prvo gajnje. Ali evo kako ja sviram, sa menom tako ono svira. Tu je ta priča. I zato ovaj, nemam iz familije, nemam nijedno. Imam da mangu povuči da svira klavir, ali, znaš šta, na ovo uđe, na ovo izađe, ne vredi. Ja kažem, ne možda imaš slavino da je zatvor, imam sramne zbog. Možemo za kraj čuti ovaj, još nešto vas dvojica zajedno i ne znam, tamo daleko to ste vidim pripremili, možda bi ovo čuti za kraj. Ali, eto, najprije vas dvojica, ne znam, ako imate još nešto. Vraćemo pesma. Da, neko ora koja naša kopala. Ja ću da pratim tebe, ti prati mene. Tako ćemo da sarađujemo. Da. I jes, ako jedan pobegne, neka sačeka roba. Nisam ti kažem, sad ću reći da je ovdje kopano. Pa nismo svirali, ja i ti. Ovdje se recimo Tatman koristi za dokazivanje neke ličnosti u negativnom kontekstu. Druga, recimo, pokojni Cao, jedan, taj čovjek je nevažan topančin, umre taj čovjek. On je recimo u Makedonskom moru, tamo kada je tada radio pokojni Branko Marković, skakao na kolenima, rasturao se, projektao se kao ruski, on je ovdje stao, baš već teatr, ono je poglavio se, protok sam, vam pametno, ne upošto se radio. Ajde, sviđa malo. Evo jedna amaterska osvijek. Neću cao rekao u Makedoniji, kada je otišao, i radio rekao da bi batio. Kao što? Ti sam rekao, plaćeno lice. Ti moraš da radiš, on što kaže, kolovoć. Nemoš ti da odvoriš u štelije, bukvalno. Na taj način, ovo će vam kače, rite se bez potrebe. Ti treba da budeš pun iz njega, a ne da podaviš ti sebi prostor i koncept sebi praći. Kaže, kako ti meni govoriš gore? Kao tako lepo. Ti moraš da budeš uz kolovoć. Znači, moraš da budeš cigar, na taj način, da budeš uz kolovoć. I on te plaća. E, to sad radi u kolu. Imate jedan Goranče, Goran Bezović, koji recimo, ko Tora, odlači pažnju na sebe, a bata je na potrebe, on sam da ostaje. Mislim, da bude uz kolovoć, uz keca, da bude uz orkestar, a da ostali igrače s vame, ja sam uvijek bio pobornik loše, znači, ja to nisam podnosio. I drugo, i ne volim ovo što AC recimo radi, što on svira recimo Veselje se kuće domaćina na gajdama. Mislim, to je meni neko van telefon, znači, rekao, ako može to putira, da se vam putira. Jer ta pesma se peva neku drugu tonaliteta, a ta gajda ne može pratiti taj tonalitet. I tako što ne musiram kao timpani, kao bas buban, kao što musiram visoki sopranski buban, u filharmoniji, a mogu osvira melodiju, a nije to to. Mogu je kontener udaram, a da biće taj ritam, a nije to to. Znači, svaki instrument mora ima svoje podneblje, mora ima svoju istoriju, tradiciju, budućnost i prošlost u sve. Ali ako se to ne začuva, neće se čuvati instrument, onda će se mešati klavir i sredite suvičko kolo na ovome tubi, tromblonu, mislim, vam pamet da će biti, pa će ti biti salate. I od toga više nema ništa. Znači, svaki instrument mora da ima ono što je jesto, dakle, da drži tu tradiciju. Pa redko da to... Pa to mora, ja sam pobornik toga i zato ja volim, kad kaže neko, neko primjer, to je instrument kao violin, on je gestimovan. I on mora prati ono što se napravlja. Znači, to je neka sedmica, devetka, danetica, jedanetica, sedamnetica, što bi se rekao, to podneblje, zato se koriste različite palice. Moje koriste mi obično doboš i dobro, tako. Znači, ja sam protiv toga što radi Jaca da sad tu svira Maš Sandrino, da svira Bože, Bože pomozi, da ja znam neke pesme. Pa ja, za to da ga slušaj. Nije to virtuoznost, sad se. To je, nije to virtuoznost, to je poznavanje muzike. Nije to virtuoznost. To znači, poznajem da svira neku bantu muziku, odsvira, dug, dug, dug. A nije to to. E, pa, recimo u Laško, recimo ja. Ima isto buben, koji je upola manji, da se toba. Tamo se sada samo jednom palicom. Ide se na osnovni ritam, na desnu nogu. Dum, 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 dum. I to se igra na prvi, se igra. I glas se igra na jedan. A to, u Makedoniji se, to je od dvojke do 220 dvojke, bukvalno ritmu se slažu. Tako da,
da ti kažem, početku sam pričao da u Beogradu niko ne podnosi to šedestine, osamine, dvanestine koje se sviraju na tapane. To tapan upravo dozvoljava. Nijedan drugi instrument. Kažete za violinu i... Pa, nekako, može ako se demfuje, nije problem. Ako se svira neka sedmica makedonska, naravno da će ići. Ali ne može da svira, recimo, Wagnerovu fugu, recimo, na tapanu. Mogu da otpratim, a nije to to. Dobro, evo, slušaj, znaš šta je? Evo, recimo, ovo bolje koje ja sam svirao. Sada kažem, zini, moram da reši uvijek akta ta što je to, da držaš da vidite šta je tebito. A što se repao u druge naše grupe. Ali Gajda ne može toliko da oduži da tako ugoče. Recimo, to je tamo daleko, to praktično razmešlo se, ovaj, igra se tretango, razmeš. I ja kad sam to svirao na jedno mesto tamo daleko, pa znaš šta su me rekli? Kaže, dobro, znaš šta mi je rekao onaj, Vlada, razumeš? Beli. Kaže, odakle sada to iskupo? Pa nekaj znaš da te ne može, ali kaj nije to to, kaže, nije to... Na što napravi na to, nije na tu muziku. A zajedni sad, ne? To je, zato što je to ležeći ton, da imaš taj, kako su rekli, ta tužna, ta tuga, što je taj pe, ono, ležeći ton, znači, bez ritma. Pa može napraviti svaki lep takav instrument, to je za to. Pa to bi mogao. Što je za to? Ja sam sviđa, recimo, zajedni zajedni sa Teofilovićima, gledaj se tako. Zajde, to sam tamo dobio, rogove sam dobio. Možeš i pomoći. Zajde sam te poslije, pa sam potrabio se. Da. Ali nije to to. Ali ovo, pa ne moraš zajde. Ne moraš. Gajde, može samo da se složi sa... Ti još napraviš na slovo. Tapanom, zajde sa bazen nekog. Gajde, pa samac. Gajde je samac. I sada Gajde kao samac, razumeš? A tapan mu samo dođe podrška kao ulepšavanje. Za igrače. Za igrače. Da. A inače, Gajde obično je sam instrument. On sam može, za to ima pratnju, sam pratnju, ali ta pratnja nema, jer ćemo Banatsko Gajde. Banatsko Gajde imaju ono drugšije Gajde i ono menja. Ali to ne ličimo na ničega. A recimo, sa tim Gajde, nema da se daš od sve osobu? Ne može. Nema li zustapati, nema li. Ali možda se da, već sam se kuća da bacim ko što ti osjećaš. Ali nije to to. Sve svoje. Da. Tako da, Gajde samac koji je instrument, ali napadno bolje kao podršku i dobro splatnje Gajde. Kao recimo Frula, pratnja je gitara. Mnogo lepo. Inače, tapa toliko ne može prati fulu koliko gitara što je. Pa ne, popit će ga. Pa da vam pravi izvodni zvuk, ima kad stoni kanicu. Pa pravi njegu zvuk. Hoćemo pola pesme sa ovdje. Ma daj nešto ovdje. Rumenku.
se ispričali i čuli. Razgovarali. Pa umorno sam se. Dobro, evo, ja vam zahvaljujem što ste nam povećali ovo večer. Prvi put su se i Gajdi i Tapan čuli ovde. Bit će prilike da dođu i ti guslari. Bit ćete uvijek biti ovde drag gost. A, i da se pojavi taj vaš naslednik, odnosno naslednica, da čujemo nju kako... kako... svira. Biće. Hvala vam, hvala što ste došli. Vidimo se.